srećenja škola folklora, besplatna, svake večeri, školica počinje od 18.30, traje negdje do 19.15. Pozivam sve sugrađane ko je zainteresovan da dođe, da proba, da se okuša u našoj igri. Kažite mi, pretpostavljam, pošto je svako veče mogućnost da deca dođu u većem broju, koliko trenutno imate polaznika? Imamo negde oko 10 polaznika. Malo nesporazum bio zato što ljudi misle da od septembra upisamo nove članove. Međutim, ovo je sad prilika da dođu deca, da se upišu i da nastave da imaju. Šta rade ovih nekoliko dana? Pa, ovo su početne neke vežbice. Učimo da hodamo, da trčimo uz muziku, prokorak. Mi se uvek trudimo da što više privučemo pažnju deci, da nastave da igraju, da se bave umetnošću.